Međutim, sfera politike je ono, otprilike umetnost mogućih, tako da potrebno je strpljenje. Potrebno je strpljenje i vera da ipak se radi u interesu Srbije. Dakle, možemo da sumnjamo jednog čoveka ili da nam ne bude simpatičan, ali da i sve institucije u državi, a često sam ja padala u tu vrstu, ne da kažem, očajanja i mnogi ljudi koje znam, eto, svi su izdali i tako dalje. Da li je to moguće u suštini, ajde ovako i statistički gledamo, da baš u državi nema nikog ko ne pazi o tome da ne dođe do neke crvene linije, to ostavljam svima nama da porazmislimo. Dakle, ne tvrdim ništa, ali hoću da otvorim mala vrata nekoj nadi, prosto i pozitivno mišljenje. Ja sam primetila da su ljudi prilično upali u jedan fatalizam, u jednu potpunu negaciju da od nas nema ništa, da ovde nema države, da će srpski narod izumeti, nestati identitetski. Ne kažem da nema izazova na koje se dovoljno dobro ne reaguje, ali to uverenje, to vam je kao kad ste bolesni, vodio zaista u jedno izumiranje, u najmanju ruku identitetsko, ako ne i biološko. Dakle, malo optimizma nije na odmet. Da, ali onda dobijamo vesti tipa Srbija će kupiti francuske avione Rafale i šta bi to značilo? Dakle, to je politička poruka. Kad vi kupujete tu vrstu, dakle, to su strateške stvari, vi kupujete francuske avione od zemlje koja vam je apsolutni neprijatelj u svakom pogledu. Dakle, ne postoji jedna situacija u kojoj možemo da kažemo da je Francuska bila na srpskoj strani u odnosu na neku drugu stranu ovde u našem regionu. I šta bi to značilo u političkom smislu? Jer i plus, da kažemo i ovako, mislim, logično gledamo, naša vojska je već koliko decenija okrenuta nekim ruskim sistemima, evo od skoro i kineskim, što je, aj recimo, donekle slično, ovo kinesko verovatno da je povuklo s ruske strane, pa da može i nekako da se inkorporira u naš sistem odbrane, ali francuski avioni koji zaista prvo što su skuplji i drugo što je pitanje da li mogu da se koriste baš u svakoj situaciji. Pričam, ukoliko bi se sukobili s nekom članicom NATO koja ima iste te avione. Da, sad tu treba prosto neko ko je stručan da neki sud. Ja ono što sam mogla od stručnih ljudi da čujem u vezi tih aviona jeste da oni jesu dobri, ali njihovo održavanje, obuka pilota naših koji su navikli na drugu vrstu aviona i tako dalje, jeste nešto što je skupo, realno neisplativo za Srbiju, tako da verujem da je ta kupovina koja, nisam ispratila, ona jeste obećana, ali da li se konačno desila, to tek treba videti, jeste neki politički ustupak. Zašto? Šta mi dobijemo za uzvrat? Ne znam. Da li je to ovo što je navodno, eto, među redovima se može pročitati da je Francuska malo olabavila u smislu ovog Saveta Evrope, Kosova, navodno Francuska i Italija, ne znam da li je to vredno toga, zaista ne znam. Ali svakako da vidimo, rekao si, imamo kineske, neke kinesko oružje, rusko oružje, da se gleda da se svima udovolji. Meni to na to liči. Dakle, neka politika sa kim god se sretnem, ja mu obećam, važi, u redu je, sarađivaćemo, kupićemo i tako dalje. Znači, neka situacija gde se pokušava da se svi zadovolje. Dokle to može tako da traje, nisam sigurna. Verovatno će doći trenutak da Srbija stane na neku stranu, ali se nadam da će taj trenutak biti onda kada na to budemo spremni, kada budemo ojačali. Dakle, ovo je sve neka kupovina vremena da do tog trenutka ne dođe baš sad, kada nije zgodno. Meni na to politički liči, a što se tiče ovog stručnog dela, to bi morao neko drugi, baš su avione, ne razumem, nisam služila vojsku, mada možda je šteta.